Štrumfovi i kreštava ptičurina. Tako je, Čekićaru. Pojačaj ritam, malo mrgude, zaostaješ. Mrzim kefola. Druberu, prekini, štrumfnućeš vrat tako. Čekaj, popeću se. Vidim da nisi čuo staru štrumfovsku mudrost o štrumfu koji sedi na pogrešnoj strani grane. Misli pre nego što štrumfuješ. Šta će se desiti kada ta grana otpadne? Seci sa druge strane, vidiš? Misliš ovako? Tako je. Sad možeš da nastaviš testerisanje kako si naumio. Zar nisi imao sreće što sam slučajno prošao vuda? Nego šta, kefalo? Nadam se da će te ovo naučiti da budeš više. Tako je, tako treba. Štrumfuj lepo te balvane, da budu čvrsto uvezani. I zapamti ko rano rani 3 štrumfa hrani. Smorko, lenjivče, to nije lepo što tako štrumfuješ na poslu. Tužit ću te velikom štrumfu i njemu se to neće ni malo dopasti. Veliki štrumfe, gde si kada si mi najpotrebniji? Mrvica korena mandragore kao začin. Tako, sad da vidimo kako taj novi preparat deluje. Hajde ti, lenji cvetku. Raste, to je to. Uspeo sam, imam umeće za cveće. Jo, meni, šta se dešava? Mora da sam negde pogrešio. Da, dodao sam štrumficu previše. To je bitno štrumfožderka. Ugrešćeš ruku koja te zaliva. Evo, probaj ovo, može? Ej, skloni svoje pipke od mene! U pomoć! U pomoć! Pa to je veliki štrumf! Veliki štrumfe! Brzo! Ja ne mogu da dišem! Puštaj velikog štrumfa, ti luda bikurino! U pomoć! Grubere, napadni je pravo u korenu! Hoću velike štrumfe! Joj! Jesi li dobro, veliki štrumfe? Da, ali ovaj novi preparat koji sam izmislio je opasan. Ne mogu to da popravim, tako da odnesi ovo u pustinju iza šume i zakopaj. Hoću velike štrumfe. Idemo, Smorko. Ja. Ima dosta da se štrumfuje do pustinje. Umoran sam, noge su mi umorne, ova lopata je sve teža. Jel možemo malo da dremnemo? Ej, vidi ovo. Provalija? Pa šta? Mnogo je bliže od pustinje. Da. Čekaj, veliki štrumf je rekao da ovo štrumfnemo pod zemlju. Pa, koja zemlja je više ispod nego ova? Pa valjda si u pravu. Otišlo. Doviđenja. Više nam neće donositi neprilike. Da, trebalo bi da stignemo u selo baš na vreme za kuntanje.
ovo je grozno. Od griže savesti čak ne mogu da zaspim. Gruber je bio u pravu. Trebalo je da zakopam tu bočicu u pustinju kao što je veliki Štrumf rekao. Možda će Gruber znati kako dalje. Šta je to? Šta se štrumfuje? Bolje da odem kući. Šta je bilo? Ko je to? Jao! Hej, kometa moj san za lepotu. Kakva je to buka? Mrzim buku! To nije bila moja truba! Kuku meni, jesu li svi Štrumfovi dobro? Veliki Štrumf je rekao da noćna buka remeti balans sutrašnjeg dana. Kako je ovo galama? Jel se nešto desilo nekom Štrumfu? Meni veliki Štrumfe prvo je bilo flap, flapa se, onda čulo fju i onda sam video ogromnu senku koja je počela da krešti kra, kra, kra. Glasno kreštanje? Veliki Štrumfe, skladište je uništeno i sva hrana je poštrumfovana. Skladište? Ko je mogao tako nešto da štrumfuje? Veliki Štrumfe, dođi ovo da vidiš. Tragovi ptice? Ta ptica mora da je pravo čudovište. Ogromna ptica nam je pojela svu hranu. Sve to kestenje i kukuruze, štrumbobice i sav taj slatki med! O, Štrumfa mu, samo se nadam da nije uništila most. Onda nećemo moći da nabavimo još hrane. Svi za mnom, idemo da proverimo most. Mrzim proveru mostova. Pa, izgleda da je čvrst kao Štrumf. Da sakupimo hrane i vode, a, veliki Štrufa? Ogromna ptičurina! Odakle je samo došla? Mrzim te ptičurine. Pazite, evo je ponovo. Štrumfuje naš most. Mrzim padanje. Svi Štrumfovi nazad u selo. Pazite! Ovuda, znam jedno skrovište. Ma dođi ti, pernata beštio! Mrzim mrak. Kuku, ali je strašno. Šta ćemo, veliki Štrumfe? Nadmudrit ćemo mi taj ptičji mozak. Za mnom! Kako si ti pametan, veliki Štrumfe? Ne brinem ništa kad si ti tu. Svi Štrumfovi odmah na sastanak! Pozvao sam vas da vam kažem da smo u velikoj opasnosti. Moramo da štrumfnemo način da se zaštitimo od te ptice štrumfoždera. Mrzim štrumše, štrumfde, ma ja mrzim ptice. Štrumfožder? Ta ptica me podsjeća na biljku koja me napala u laboratoriji. Rekao sam ti da je trebalo to da bacimo u pustinju. Da, ali i ti si... Krubere, Smorko, Da, veliki veliki Štrumfe. Štrumfe. da li ste zakopali preparat u pustinji kao što sam vam rekao? Pa, Smorko je, u stvari, mi smo... Bacili smo ju u provaliju, veliki Štrumfe. U provaliju? Kako ste mogli da ne izvršite moje naređenje koje je bilo tako važno? I nikad ne smete da ne poslušate velikog Štrumfa, zato što... U zaklon!
Jel vidite sad šta se desi kada ne slušate velikog štrumfa? Prizovete svakakve nevolje da vam padnu na glavu. Da vidimo sad kako će ta ptičurina da se provuče. Pa, znao sam da ne može da se provuče. Ej, glupa ptičurino, imam jedan poklon za tebe. Au! Ej, ne možeš tako s mojim poklonom. Nije smešno. Štrumfovi, bežimo u šumu, brzo! Evo bezbednog mesta. Za mnom, znam gde ćemo biti bezbedni. Da te vidim sad, ti bezglava odvražda. Ptičurina je odletela, veliki štrumfe. Sad da pozovemo ostale da nam se pridruže. 1, 2, 3, štrumfujte! Juhu, štrumfovi! Hej, pa to je Peruška. Peruška će nam pomoći da pošaljemo poruku. Tako, pa srećan ti put! I čuvaj se te ptičurine! Da li vidiš ptičurinu štrumfeta? Mrzim ptičurinu. Ne, ali... Šta je to? To je ptičurina. Osjećam to u mom... U srcu? Ne plašim se u stvari. Mislim, ništa ne može da me uplaši. Bio sam... Ptičurina! Ptičurina! To je Peruška. Peruška? Šta tamo piše? Štrumfovi, dođite u stari zamak. Naravno, znao sam sve vreme da je to Peruška. To mora da je od velikog štrumfa. Moramo da nađemo ostale. Štrumfovi! Šta je bilo, štrumfeta? Da, šta je bilo? Veliki štrumf. U starom zamku, idemo. Mrzim stare zamkove. Veliki štrumfe, eno ih. Pogledajte ko još dolazi. Ptičurina! Nemaju ni štrumf šanse. Ajuj, štrumfuj se ko može. Hajde da ne žurimo ptičice, da ne trčimo pred rudu. Jadan kefalo. Ura za Perušku! Sačekajte malo s radovanjem. Moramo da smislimo način da se rešimo te ptičurine. Imam ideju, veliki štrumfe, da popravimo ovaj samostrel i onda ćemo... Štrumfa mi, pa to i nije loša ideja. Eno je! Zašto? Ko? Gde? Zašto? To je to. Spremni, nišani, pali!
Ne, Trapavko, taj kamen je suviše mali. Veliki Štrumf je rekao da svaki kamen mora da se okrene. Veliki Štrumf je... Pali! Ima da te tužim velikom Štrumfu Gruberu! Moramo da štrumfnemo nešto drugo. Aha! Ne, to neće štrumfovati. Aha! Ne, ni to ne valja. Smislio sam! Smislio je! Smorko, Grubere, da li se sećate gde ste tačno bacili preparat? Naravno, veliki štrumfe. Dobro, idemo tamo. Polazimo kad se smrkne. Oprezno, veliki Štrumfe. Moramo da stignemo pre zore dok se ne probudi. Jel ima još mnogo? Još malkice. Jel ima još mnogo? Još malkice. Jel ima još mnogo? Da, još mnogo. Pa, flaša je pala negde na pola puta do dole. Prionimo na posao, uskoro će zora. Eno, vidim flašicu, veliki štrumfe. Ostalo je taman koliko treba. A šta ćeš da uradiš s tim, veliki Štrumfe? Obrnuću formulu ovog preparata i vratit ću ptičurinu na normalnu veličinu kako treba. Nadam se. Mislim da nećemo uspeti, veliki štrumfe. Da, uskoro sviće. Onda trčite brže! Skoro da smo stigli, uspećemo. Nećemo uspeti. Izgleda da smo završili karijeru. Gledaj na to vedrije, Smorko. Bićeš u večnom snu. Baš mi je dosta ovoga. Štrufovi, otvarajte prozor! Ovo je bilo da me strefi srčka. Da, sad neću kuntati nedelju dana. Čekićaru, je li to iznenađenje za ptičurinu spremno? Spremno, veliki Štrumfe! Onda ištrumfuj katapult dok ja ponovo smućkam ovaj preparat. Evo ide. Spremni? Hajde! Ura, uspeli smo. Dole, kreštava ptičurina! Šta ćemo sad sa tom groznom ptičurinom, veliki Štrumfe? Daću mu sad ovaj izmenjeni preparat. Držite mi palčeve. Grubere, kad ti dam znak, šutni ptičurinu iz sve snage, znaš već gde. Gricko, odveži mu ključ. Nego šta? Spreman? Štrumfuj, Grubere! A? Šta? Gde? Ko? A? Da, čuo sam te. Idi Štrufuj negde drugde, imam posla. E pa... A onda je veliki Štrumf izmenio preparat i smanjio ptičurinu na normalnu veličinu. Briljantna ideja, naravno. A onda... Tako
Tako da nas zbog ptičurine više neće boleti glava. Au! Samo da znaš, ko visoko leti nisko pada.